Danas smo pripremili lepo iznenađenje za sve naše drage gledaoce, a spremili smo iznenađenje za mog današnjeg gosta Miloša Vulića. Miloše, pre svega dobrodošao u našu emisiju. Možda nije čest slučaj da ne znaš šta ćeš raditi na snimanju, pa evo, možda je najbolje da mi za početak kažeš kako je bilo na treningu, s obzirom na to da si završio trening, prešao ulicu i sada smo se našli. Pa evo, prvo hvala na dobrodošlici. Trening je onako protekao u nekom, da kažem, laganijem intenzitetu. Međutim, malo nas je omelo ovo vreme koje je stvarno teško za rad. To nam je malo teže palo, međutim, uspeli smo se izborimo sa tim i da se maksimalno spremamo za, da kažem, to za nas utakmicu sezone. Možemo sa naše desne strane da vidimo teren. Možda pretpostavljaš da smo to ovde doveli kako bismo videli kako se snalaziš na ovom manjem golu. Šta bi mi rekao, kako bi izgledalo kada bismo sada potražili to od tebe? Pa iskreno mislim da bih se snašao jer volim da igram mali fudbal, pogotovo u detinjstvu, igrao sam ga dosta često, tako da mislim da mi ni to ne bi bio problem. Ipak mi za danas nismo spremili loptu, moram to da ti priznam, pošto se trudimo da u ovoj emisiji naše protivnice predstavimo u nešto drugačijem svetlu. Mi se danas nalazimo u jednoj beogradskoj osnovnoj školi, na nekom mestu na kome ćeš ti evocirati sve one uspomene iz tvog detinjstva i gde ćeš nam govoriti zapravo o svom obrazovanju. Pa eto, možda za početak da prvo sednemo, da se malo odmorimo od ove kratke šetnje, a onda bih ti zamolila da nam kažeš kako je to izgledalo kada si ti kao dečak kretao u prvi razred? Da li si tada možda mogao da očekuješ da ćeš kao profesionalni fudbaler jednog dana eto baš u školi davati intervju? Pa eto, iskreno nisam to zamišljao, međutim, eto, tih školskih dana za moje roditelje i za mene je bilo veoma važno bilo to obrazovanje, odnosno to je bila najbitnija stavka u mom životu, tako da vodio sam se time da prvo završim školu, a kasnije da vidimo sa fudbalom šta će biti, jer prioritet je bio da budem obrazovan, naravno, to je bilo najbitnije od svega. Sad sa fudbalom, ako budem uspio se uskladim, kao što sam kasnije uspio, eto, jako sam ponosan na to. Završio sam osnovnu školu, srednju, sada završavam i fakultet i eto, jako sam ponosan. To znači da ti nisi bio jedan od onih đaka koji je više vremena provodio na terenu nego u učionici ili se ipak varam? Pa, da mogu kažem da je bilo podjednako, stvarno, eto, pogotovo da kažem osnovnu školu i početak srednje, uopšte mi to nije teško padalo, čak sam išao na brojna takmičenja i jako sam uživao u tome, u tim školskim danima mogu reći. Kasnije je već krenuo i prvi tim, tako da sam morao da pokušavam da usklađujem te obaveze. Na kraju sam uspeo i eto me sad u Zvezdi. Kako se zove tvoja osnovna škola? Ko su tvoji drugari iz tog vremena? Možda malo da evociramo uspomene na to. Po osnovna škola je Dositej Obradović, bukvalno školsko dvorište i dvorište moje kuće deli jedna ograda. Tako da, kada sam bio kod kuće, maltene sam bio u tom školskom dvorištu, non stop sam tu provodio vreme sa svojim drugarima iz detinjstva, sa kojima sam naravno i dan danas ne u kontaktu, već kada god imam vremena, kada sam kod kuće, vreme provodim sa njima i eto, to će mi sigurno biti prijatelji za ceo život. Da li si kasnije na času, s obzirom na to da živiš pored škole? Uglavnom, pa nisam. To tako ide. Pa nisam, iskreno, eto, treba mi možda nekih desetak sekundi da uđem u školu, tako da sam uvijek dolazio na vreme. Mi ćemo sada da se preselimo unutra, idemo u školsku klupu jer je sigurno to još bolje mesto da se prisetimo svih tih lepih momenata. Može. Ovo je peta klupa po redu. U kojoj si ti klupi sedeo kada si bio u školi? Da li pamtiš ili si ih možda menjao, pa to više nije ni bilo bitno? Pa iskreno, menjao sam ih često, tako da ne bih sada to mogao kažem sa sigurnošću. Nije bilo onda je prva klupa rezervisana za najbolje đake, poslednja za one koji najmanje paze na času? Pa nije. Iskreno, ja sam eto malo volao da pazim na času, malo sam volao da pričam, tako da sam bio tu negde u nekoj sredini. Ovde se nalazi jedna knjiga ispred nas. Mi ćemo nešto kasnije da je prelistamo, da možda prisetimo još nečeg lepog iz školskih dana. Možeš li prvo da mi otkriješ koji je tvoj omiljeni predmet bio, šta ti to najviše inspirisalo u školi? Pa eto, iskreno, prvi, da kažem, predmet koji sam najviše volao, to je fizičko, naravno, jer
Tu je bilo dosta fizičkih aktivnosti, pre svega futbala, košarke, što ja jako volim, ali što se tiče tih prirodnih nauka, najviše sam volio matematiku i fiziku. Čak sam u osnovnoj školi išao i na takmičenja. Dosta mi je dobro to išlo, tako da sam kasnije upisao i prirodni smer Kruševačke gimnazije i uspješno završio. Ma dakle, ljubav prema prirodnim naukama, to možda iz porodice ili je samo talent? Pa, ne znam, eto i sestra je završila gimnaziju kao i ja. Mogu da kažem, eto sam krenuo nekim njenim stopama, međutim, dosta mi je to dobro išlo još iz osnovne škole i čak i nastavnici u školi su me savjetovali. Ja sam bio malo neodlučan, nisam bio siguran koju školu da upišem, međutim oni su se svi složili, gimnazija, prirodni smer, tako da eto, uz njihovu pomoć sam uspio da odlučim. Da li onda možemo da zaključimo da si ti imao sve petice u osnovnoj školi? Da, u osnovnoj školi sam bio Vukovac, čak sam bio eto jedan od kandidata za đaka generacije, međutim, na kraju je izabran neko drugi, ali meni je u tom trenutku stvarno bilo bitno da uvek imam sve petice, da budem, se kaže, đak za primer i u tome sam uspio. Da li ti je neko pomagao ili si volao da sve radiš sam? Pa, volao sam sve da radim sam. Mnogo sam više, da kažem, upio i učio u toku nastave nego što sam to radio kod kuće. Kod kuće sam eto više vremena provodio igrajući se sa prijateljima, sa društvom, u školskom dvorištu koje sam rekao da mi je maltene ispred kuće. A na časovima sam upijao to znanje i prikupljao, mogu reći, sigurno 70-80% toga što sam znao. Ono što je naravno bilo potrebno, kasnije sam dopunio kod kuće i tako sam uspevao u tome. Koje su takmičenje na koje si išao? To je zaista, jeste nešto čime svi koji su bili deo toga mogu da se pohvale kasnije? Pa jeste, išao sam na takmičenje iz matematike i iz fizike. Iz fizike sam eto dogurao do okružnog takmičenja. Čini mi se da sam bio sad šesto ili sedmo mesto, ne mogu tačno se setim, ali Razna mi je predavala fiziku, tako da imali smo stvarno jedan dobar odnos i dosta mi je pomogla u tim trenucima. Ja moram da te pitam koliko je ona danas ponosna na tebe. Možda ne pričamo sa tobom kao sa nekim ko je ekspert za fiziku, ali pričamo sa tobom kao sa nekim koji je fenomenalan u onom što radi. Pa je, sigurno da je ponosna. Eto, i meni je drago i što sam uspio da kažem eto, da te ljude, pogotovo nastavnike i profesore koji su mi predavali, učinim ponosnim da i oni ako, na primjer, gledaju ovo ili sutra neku utakmicu, bilo šta što je vezano za mene, mogu da se prisete tih školskih dana, da sam nebitno pohađao školu koju oni predaju ili njihov predmet, eto, i moja razina sigurno da je ponosna što sam bio njen đak, tako da, eto, sve ih pozdravljam u ovom priliku. Ja sam sigurna da su svi u tvom gradu ponosni što si upravo odatle i što si tu napravio i prve fudbalske korake i stekao sva ta znanja koja su izuzetno bitna za čitav život. Ono što se zaista nameće kao pitanje jeste kako neko odluči da mu ipak sport bude život pored svih drugih stvari koje zna i ume da radi? Pa eto, mogu reći da je u srednjoj školi, mogu kažem u tom drugom delu, odnosno druge, treće godine, sam morao da napravim tu, odnosno da donesem tu odluku što se tiče fudbala, jer već sam sa 16 godina ušao u prvi tim, onda sam dobio poziv da treniram sa prvim timom, gde je bilo stvarno dosta obaveza i onda nisam mogao da uskladim baš da non stop budem ili na treninzi ili u školi. U početku sam uspevao da, eto ga kažem, nekako delim to vreme da malo budem u školi, malo na treninzima, međutim, kasnije to, naravno, kao što znate, profesionalni fudbal nije mogao da trpi, zato sam četvrtu godinu gimnazije završio vanredno i onda sam se eto odlučio u tom trenutku da je fudbal moj prvi izbor, ali naravno nisam odustao od škole, već sam imao ozbiljnu nameru da je završim, jer to je bio, kažem, moj cilj od samog početka. Tako da, drago mi je da sam uspio u tome, a još više mi je drago da sam se opredelio za fudbal. Jer je to stvarno sport koji volim od svog detinjstva, to mogu reći da je ta ljubav prema fudbalu prešla od mog oca. Eto, spomenuo si, naravno mi znamo da si tvoj otac bavio upravo fudbalom, pa ajde malo možda skačemo s teme na temu, ali moram da te pitam kako su izgledali prvi fudbalski koraci uz nekog ko je odličan u tome? Pa eto, te prve fudbalske korake sam načinio sa svojim ocem, stvarno mi je mnogo značilo, pogotovo, eto, možda sam imao nekih 4-5 godina kada smo već krenuli, odnosno izlazili u to školsko dvorište i, da kažem, učili te osnove fudbala, prijem, predaja lopte, tako da mi je to mnogo značilo u kasnijem treniranju i porodica mi je uvek stvarno bila velika podrška u tome, pogotovo eto, otac koji mi je mnogo pomagao u detinjstvu, kasnije je sigurno uspeo i bio ponosan na to što sam ja postigao.
Kako su izgledali njegovi savjeti nakon utakmica nekada kada si bio mali, a kako izgledaju danas? Koliko se to razlikuje? Pa iskreno, razlikuje se dosta. Bilo je tu dosta kritika, naravno. Eto, on je volao često da me kritikuje u smislu da sve ono što je dobro treba da ostane dobro i da se usavršava, ono što je loše da treba da se ispravlja. Tako da, eto, 90% slučajeva mi je ukazivo na greške koje sam činio, kako bi te greške, naravno, vremenom nestale, odnosno kako bi prešle u neke moje dobre stvari. Tako da, ja sam se u tom trenutku, mogu reći, malo ljutio, bio nezadovoljan zbog toga, ali naravno, sada shvatim da je to sve bilo za moje dobro. Tako da, stvarno sam mu jako zahvalan na tome i porodica mi je stvarno uvijek bila najveća podrška. Koliko se razlikuje Miloš koji je sa možda nekih desetak godina igrao fudbal od ovog danas? Naravno, nesporno je da si napredao u tom fudbalskom smislu, ali kako vidiš ovu igru, kako prihvataš eto sada kritike, savete, šta je to drugačije? Pa razlikuje se dosta, eto, mogu reći da sam, kada sam bio jako mali, odnosno kada sam bio na početku te fudbalske karijere, da sam nekako bio mnogo više drzak, mnogo sam bio bezobrazniji u fudbalskom smislu što se tiče te igre, sada sam to nekako skroz promijenio, možda to eto i sa godinama donalo neke promjene, ali naravno eto te kritike i neke savjete nebitno bliskih ili stručnih ljudi, naravno da mi mnogo znači i ne gledam to kako sam gledao ranije. Opet dete sam bio i sve što je ono, da kažem, loše, ja to shvatam odmah zdravo za gotovo, to je katastrofa. Međutim, sada stvarno prihvatam kritike, pogotovo od ljudi koji žele da mi pomogu, kao što su treneri ili nebitno moj otac. Tako da želim da usvojim stvarno što više znanja kako bih što više mogao da napredam. Koliko su majka i sestra pomagale, one su verovatno mnogo nežnije saopštavale sve nego otac. Pa jesu, one su uvijek tu bile, da kažem, smire strasti kada god otac, eto imate neke kritike za mene, one su bile tu da pomognu, nije to toliko strašno, dobro je bilo, iako se naravno ne razumiju toliko u fudbal, međutim, eto, bile su uvijek tu da kažem, da smire situaciju i naravno dan danas me prate, gledali su skoro sve moje utakmice dok sam bio u Kruševcu, tako da stvarno vjerovatno ne bih ni uspio da dostignem ovo što jesam sada da nije bilo njih. Koliko ti je značilo upravo to što uvijek imaš koga da pogledaš na tribini kad je lepo i kad je teško? Pa značilo mi je mnogo. Eto, tih, da kažem, prvih fudbalskih koraka stvarno su me pratili, bilo to kada igram u Kruševcu ili negdje na strani. U 90% slučajeva su bili uz mene i meni je to mnogo značilo. Čak eto i kada mi nije išlo, kad bi nešto krenulo loše, što kažeš, uvijek pogledam na tribinu, vidim podršku i oni su, da kažem, eto, bili neki vetar u leđa koji mi je u tom trenutku pomagao da prebrodim teške situacije. Sada su isto tu uvek uz tebe. Koliko ti danas znači i ko to još danas pomaže tebi da budeš još bolji na terenu? Pa znači mi sigurno i danas mnogo, eto, pogotovo kažem tim teškim situacijama, pogotovo što je eto, naš posao težak. Danas igra 11 igrača, sutra već nekih drugih 11. Često se menja, tako da nije ni nama naravno lako da prihvatimo kada ne igramo. Pogotovo kada dođe tu neki duži vremenski period ili ne daj Bože dođe neka povreda. Treba sve to izdržati, pre svega psihički ostati jak, tako da u tom smislu mnogo mi znači njihova podrška. Kada god mogu, ja volim da odem u Kruševac, da budem sa mojima, tako da skoro svako slobodno vrijeme, svaki slobodan dan koristim da odem tamo. Kako bih bio uz njih da malo odmorim i psihički i fizički i da mi oni, eto, da kažem, pomognu na tom psihičkom planu. Tu je naravno i moja devojka sa kojom živim ovdje u Beogradu i sigurno da mi je uz nju mnogo lakše. Da sam sam, vjerovatno bih teže podnosio neke stvari. Eto, divne prilike, naravno, da se i njoj zahvalimo na svemu onom što čini kako bi ti pomogla. Ti si, naravno, kao mladi talentovan fudbaler imao pozive da i ranije dođeš ne samo za Beograd, već možda i neke druge klubove, druge gradove. Ti si odlučio da ostaneš u Kruševcu, da to bude tvoj fudbalski put. Kako si došao do te odluke i koliko je to izazovno za jednog mladog dečaka? Pa, iskreno, bilo je dosta teško odlučiti u tom trenutku, jer, eto, ja sam kao jako mlad dobio poziv iz Crvene zvezde i Partizana i bilo je nekih interesovanja iz inostranstva, međutim, eto, ja nisam mogao realno u tom trenutku da odlučim, da donesem odluku koji ću korak načiniti. Bio sam jako mlad, neiskusan, tako da u tome je moja porodica odigrala najveću ulogu. Želili su da ostanem u Kruševcu, da prvo završim školu, kasnije da ako, naravno, imam taj kvalitet koji je potreban, pokazat ću ga u napretku. A zatim i ako naravno se budem pokazao napretku, doći će ponude drugih klubova. Tako je i bilo. Mislim da nisam načinio grešku, da sam eto, izabrao neki put koji je možda malo duži u odnosu na taj koji da sam izabrao neki drugi. Ali sam stvarno zadovoljan i srećan što sam izabrao baš put koji su mi eto, savjetovali moji roditelji, tako da mislim da nisam pogrešio.
Ne možemo, zapravo moramo da potvrdimo to što kažeš s obzirom na fantastične rezultate u Crvenoj zvezdi. Vratit ćemo se malo i na školu i na osnovnu školu, na sve to vreme koje si provodio. Šta je to bilo pored fudbala što si voleo da radiš? Eto, morao si i da učiš, jel ostajalo vremena za još nešto? Pa, najviše sam voleo u slobodno vreme, eto iskreno, da igram fudbal i košarku. Košarku sam takođe voleo, možda malo manje od fudbala, ali je takođe sport u kom uživam i dan danas, eto kad imam slobodnog vremena, iskoristim to da malo igram košarku sa drugarima. Tako da nisam imao neku, ne znam, nijakakvu zanimaciju. Bilo je to škola, treninzi, učenje kod kuće i igranje sa drugarima. Nismo imali, eto možda skupimo se kod drugara, igramo Sony PlayStation, to su bile neke aktivnosti koje su nam činile, odnosno sačinjavale dan. I ti onda verovatno spadaš u onu generaciju dece koji su roditelji tražili po dvorištu da dođu kući na ruče, koji su stalno bili sa loptom. Jeste, non stop. Znači, bukvalno od ujutru do ručkuje se, izlazi se u školsko dvorište i do uveče ne znaju gde smo. Jednostavno, nikome ne pada na pamet da dođe na ručak, da pojede nešto. Niti smo gladni, niti smo žedni. Samo je bitno da se izigramo, da smo 24 sata na polju i to nas je stvarno činilo sreće. Danas kada odeš u Kruševac, koliko vremena provodiš sa tvojim drugarima i da li nekad i tamo igraš fudbal možda? Pa idem, kao što sam rekao, dosta često, skoro svaki slobodan dan iskoristim da odem kući i eto, želim da raspodelim to vreme, imam dosta drugara i onda pokušavam da se uskladim sa svima, da malo budem sa porodicom, malo sa drugarima i uspevam u tome. Fudbal ne igram, eto, iskreno nemam ni vremena jer vidi se s jednim drugarom, drugim, trećim, malo sa porodicom i eto prođe taj dan, dva slobodno, tako da iskreno prioritet mi je da provedem vreme sa dragim ljudima koji su mi dosta pomagali i naravno želim ja njima da izađem u susret koliko god mogu. Eto, kada ste na tom terenu igrali fudbal, kada ste bili mali, šta si sanjao, šta ćeš biti jednog dana? Pa kada smo igrali fudbal tu, maštao sam naravno da jednog dana igram u velikom fudbalskom klubu. Sada, koliko je to u tom trenutku bilo realno, ni ja sam nisam bio svestan, međutim, mislim da sam i ranije nego što sam očekivao na kraju ispunio neke stvari, neke ciljeve. Eto, do pre možda godinu i pol dana, dve, nisam ni mogao da zamislim stvarno neke stvari koje sam uspio dostignuti sa Crvenom zvezdom sada, tako da sam jako ponosan na to i mislim da je glavna stvar tu, mogu reći, bio moj mentalitet, odnosno psihička stabilnost, da sam uspio da izdržim sve do sada i mislim da je upornost i trud, naravno, stvari koje su uvijek isplate. Miloš Vulić kao fudbaler ili Miloš Vulić kao fizičar, matematičar, možda i neka druga profesija, šta je ono, evo iz ove perspektive kada gledaš, šta je ono što bi voleo da budeš, eto da nisi ovdje gde jesi? Pa sad, iskreno, kada bih razmišljao o tome, eto ja sam i pričao u par izjava da sa vremena na vreme eto pišem pesme i da sam to radio još iz školskih dana, tako da eto možda bih bio pesnik. Sad možda nešto drugo, nisam baš siguran u ovom trenutku, ne mogu da to da kažem, ali imam stvarno dosta interesovanja, tako da mislim da ne bi bilo problema i da nisam fudbaler. Malo pre smo rekli da su ti odlično išle prirodne nauke, da si bio prirodno-matematički smer, sada čujemo da voliš da pišeš i pesme. Da. Odakle onda ta ljubav? Pa to je krenulo i iz osnovne škole. Mi smo imali pismeni zadatak iz srpskog jezika i gde sam ja pitao nastavnicu da li mogu da napišem pesmu umjesto sastava. Ona mi je dozvolila i ja sam stvarno napisao jako lepu pesmu. Ona se oduševila, dobio sam naravno peticu i ona mi je rekla da obavezno nastavim da pišem pesmu. I eto, ja sam tada to radio malo češće, kasnije mi je naravno ostala navika i volim stvarno kada imam vremena, kada mi dođe neka inspiracija da napišem po koju pesmu. O čemu je bila prva pesma, da li se sećaš? Mislim da je pesma bila tada Šta bih želao da budem kad porastem. To je bila tema, ja sam pitao da napišem pesmu, napisao sam i stvarno su svi bili oduševljeni tada. Da li si u toj pesmi bio fudbaler? Nisam. Onda se nadam da ćemo imati jednu prilike da pročitamo tu pesmu, da vidimo o čemu si zaista tada sanjao. Nadam se ako budem uspio da je nađem. Kasnije, šta je bila inspiracija, o čemu si sve volao da pišeš kada si bio mlađi? Pa, uglavnom sam iskreno pisao o sebi dragim osobama kojima sam posvećivao, mogu reći, pesme, a kasnije i poklanjao te radove. Tako da, ili zavisi, na primjer, ako sam na pripremama ili na nekom putovanju, mogu ta mesta da mi budu inspiracija dodatna za pisanje nekih pesama i kada sam bio sada
na odmoru tokom zime napisao sam par pesama jer sam imao stvarno veliku inspiraciju, tako da zavisi neki put neka osoba, neki put neko mesto, neki prizor, kako kad. Tvoji dragi ljudi znači mogu da uživaju u tvojim stihovima? Mogu da, uglavnom. Da li onda možemo da očekujemo jednog dana da vidimo i tvoju zbirku pesama? Ne mora to da bude uskoro, naravno. Pa iskreno još nisam razmišljao o tome. Naravno imam nekoliko pesama sigurno kod sebe kući koje čuvam. Tako da možda jednog dana o tom potom, ali stvarno još nisam razmišljao o tome. Nadam se da ćemo biti pozvani na promociju te knjige. Čime se tvoja profesorka srpskog, odnosno nastavnica iz osnovne škole danas više hvali? I time što si kod nje naučio da pišeš pesme ili time što si uspešan fudbaler? Pa iskreno mislim da je sada najbitnije da sam ja srećan i da sam uspio u onome stvarno što volim da radim. To danas nije toliko čest slučaj da ljudi imaju prilike da se bave onim poslom koji vole da rade i da stvarno uživaju u tome, tako da mislim da je ponosna što sam eto uspeo u tom poslu koji volim od malena i da sam uspešan u tome. To jeste, naravno, najbitnije. Ispred nas se nalazi, ne slučajno, knjiga Mike Antića, Plavi čuperak, i u njoj svi koji gledaju sigurno znaju mnoge pesme, svi smo mi uživali u njima u osnovnoj školi, a ona koja je nama možda ovde najdraža, pretpostavit ćeš, jeste Plava zvezda. Da li se sećaš, evo možeš i da pogledaš, možeš i da pročitaš neki stih, da li se sećaš i da li ti je možda u nekim trenucima upravo i ta pesma bila inspiracija? Pa sećam se, naravno, kako da se ne sećam, čitao sam dosta pesama, pogotovo, eto da kažem, dok sam bio u osnovnoj školi, dok sam bio mlađi. Kasnije sam čitao knjige, ne toliko često, više sam volao da pišem, ali sam stvarno uživao ovim pesmama dok sam bio mlađi. Tu je Plava zvezda, tvoja je Crvena. Možemo li da očekujemo možda i neku pesmu sa zvezdinim motivima? Pa sigurno da će biti, razmišljao sam baš skoro o tome. Tako da, eto, želeo bih da, kažem, da prikupim što više materijala. Eto, sad i na kraju ove sezone nadam se da ćemo uspeti da osvojimo taj kup koji tako željno iščekujemo, odnosno da osvojimo duplu krunu. Ja smo titulu već osvojili, pa da bude što više materijala, da, kažem, sa punim zadovoljstvom mogu da napišem pesmu. Ja ću sada otvoriti jedan stih koji je to bio možda posebno interesantan, koji možemo da primenimo ovde, koji kaže: i sva sunca, sve lepote i sve oči što se jave, nikad bez nje neće biti sasvim tvoje i sasvim prave. Da li bi te stihove posvetio svom klubu, svojoj devojci ili možda ne bi razdvajao to? Pa iskreno, eto, to je jedan stih jako lep, jako emotivan, koji naravno mogu bih da posvetim svim ljudima koje volim, koji mi nešto znači u životu i naravno eto svom fudbalskom klubu koji mi mogu reći dao stvarno dosta toga, pružio dosta dobrih stvari i pružio dosta stvari na koje mogu da budem ponosan. Da ne bude da sada razgovaramo samo o tome kako ti odlično ide matematika, kako znaš hemiju, fiziku, moramo malo da popričamo i o fudbalu. Ono kada se spomene tvoje ime što je svima prvo na pameti jeste gol protiv Olimpijakosa. Seti se Miloša sa terena u Kruševcu i Miloša koji postigne gol na tako bitnoj utakmici. Kako to emocije budi kod tebe? Pa stvarno, tada mi je mnogo stvari prošlo kroz glavu u tom trenutku. Da, eto, mogu slobodno da kažem da malte ne nisam znao gde se nalazi. Stvarno mi je bilo, koliko mi je bilo lepo, toliko mi je u tom trenutku probudilo mnogo emocija. Malte ne su mi bile suze u očima. Setio sam se u tom, mogu reći, u sekundi svog početka, svoje porodice, koji su mi, kao što sam rekao, već podrška cijelog života. U reći da sam, eto, krenuli su mi suze, stvarno sam bio presrećan u tom trenutku i trebalo mi je nekoliko dana da, eto, da kažem, sve to dođe na svoje, da sve to slegne, da budem svestan tih nekih stvari koje su se desile te noći. Stvarno sam bio presrećan, preponosan i na sebe i na, naravno, svoj tim, što smo uspili na kraju da dobijemo tu utakmicu i da se naravno svi lepo osjećamo. Sjećamo se i tvojeg fantastičnog prvenca u Crvenoj zvezdi. Tek je počela utakmica, već si zatresao mrežu. Koliko ti taj gol znači sada kada se ostaneš? Pa taj gol mislim da mi je mnogo značio, možda čak eto i neka da kažem prekretnica što tiče moje karijere u Crvenoj zvezdi. Neki trenutak koji me je dodatno probudio i dodatno motivisao za naredne izazove. Pogotovo, eto, ja sam pre toga relativno skoro došao iz napretka, zatim neko vreme bio povređen, nisam imao toliko prilike da igram. Trebalo mi je da kažem, eto, to nešto, neki gol, asistencija, dobra igra, da mogu sebe da,
da kažem, da nađem tu, da jednostavno zaslužujem da igram, da pokažem sad svoj kvalitet i eto, taj gol mogu reći da je došao u pravom trenutku odmah na početku utakmice. To mi je dalo još više motiva da još bolje radim kasnije, odmah sam sledeću utakmicu postigao i drugi pogodak i mislim da je to stvar koja je eto, promenila dosta toga Crvene zvezde. Sa mnogo emocija pričaš o svemu, ne samo o fudbalu. Koliko one mogu da pomognu jednom igraču? Pa mislim da mogu mnogo, jer pogotovo kada radite stvari, kao što sam rekao, koje volite, kada uživate u tome, mislim da to može da donese mnogo dobre rezultate. Jer kada radite neki posao ili bilo šta u životu, da niste toliko ispunjeni, da niste toliko srećni, mislim da uvek tu može da bude dodatnog prostora za još nešto više. Ovako, ja sam stvarno ispunjen sa svake strane, jako sam zadovoljan, srećan, ponosan i mislim da je to glavni uzrok postizanja dobrih rezultata. Kada si bio najsrećniji, kada ti je možda bilo najteže, ne samo u Crvenoj zvezdi, već eto u čitavoj tvojoj karijeri, iako si mlad, ipak ima tu dosta materijala već sad? Pa, eto mogu reći, sam bio najsrećniji kada sam osvojio prvu titulu sa Crvenom zvezdom, kao i taj eto gol u Ligi šampiona prvenac. Sada eto, kad pogledam da izvojim neku stvar, to je iskreno titula. Eto, to je nešto što, to je prvi trofej u mojoj karijeri, u najvećem klubu, tako da to je ono za što stvarno svako živi i svako dete koje se bavi fudbalom sanja o tome. Bilo je naravno tu i dosta teških trenutaka, još kad sam počeo trenirati fudbal i u Napretku i u Crvenoj zvezdi, i to je tako sastavni deo i fudbala i života, ima puno uspona i padova, međutim ti padovi nisu toliko bitni ako na kraju uspeš da ustaneš, da se tregneš i da nastaviš dalje. To zvuči kao jedna lepa pouka, kao nešto lepo što deca mogu da nauče u školskoj klupi. Da li koristiš priliku zaista da možda porazgovaraš sa nekim od svojih učitelja, profesora, da im se danas zahvališ za sve to, jer možda ti upravo pravi stavovi životni ti mnogo pomažu na terenu? Pa naravno, eto, sa nekim profesorima sam se baš skoro i čuo i baš želim da odem ponovo u gimnaziju kada bude prošla ova situacija. Da, eto, vidim i opet i razrednu iz gimnazije, još neke profesore stvarno koji su mi dosta pomagali i izlazili u susret, jer su znali kakve su moje fudbalske obaveze, tako da sigurno ću otići i, kažem, i u osnovnu i u srednju školu da, eto, se opet vidim sa njima, da im se zahvalim na svemu i sigurno da će oni biti sreće kad me vide. Koliko poruka dobiješ pred utakmicu ili posle utakmice za čestitke? Pa, dobijem dosta. Eto, sad, da baš da izvojim jednu stvar, posle Olimpijakosa, mislim da sam čak i posle dva dana i dalje odgovarao na poruke koje su mi stigle te noći. Stvarno je bilo dosta podrške, dosta lepih poruka. Stvarno mi je to mnogo značilo, ne samo za tih par dana, nego i za kasnije, za naredne utakmice, jer podrška koju imamo od tih ljudi koji nas prate, koji od naših navijača, stvarno neizmjerno znači. Gledamo i u budućnost, eto, pričali smo o onom što se dešavalo u školi, šta se dešavalo kada si bio mali. Šta možemo da očekujemo u budućnosti, gde ćemo te vidjeti, ne samo u fudbalskoj karijeri, čini mi se da je dosta stvari koje možeš da radiš i nakon završetka karijere. Pa mogu, eto, mislim, nisam sada nešto baš mnogo razmišljao o tome. Iskreno želim da još dosta stvari uradim u svojoj fudbalskoj karijeri, jer ne bih želeo da se zadovoljavam stvarima koje sam učinio do sada. Naravno, eto, zajedno sa svojim saigračima uspeo sam da načinim stvarno jako lepe stvari i za sebe lično, a pre svega i za Crvenu zvezdu kao klub. Jako sam ponosan na to, ali ne želim da se zadovoljavam time. Eto, kad sam došao, osvojili smo jednu titulu, sada već i drugu. Sada već želim da osvojimo kup i naravno klub kao što je Crvena zvezda uvek ima maksimalne ciljeve, a samim tim sam se ja naučio da tako živim i da se tako ophodim, tako da mislim da imam još dosta toga da dam fudbalu, a da kasnije vidjet ćemo. Ja ti želim mnogo sreće u fudbalskoj karijeri, ali čekam knjigu, čekam da pročitamo neku pesmu, jer sam sigurna da su one podjednako dobre, kako vole da kažu naši novinari, poezije na terenu kada igraš, a da vidimo i tu poeziju van terena. Hvala puno, pa nadam se da će biti prilike. Eto, za sada nisam želao da nešto to iznosim u javnost. Možda ću, kažem, kasnije, ali o tom potom vidjet ćemo, još nisam odlučio što se tiče toga. Bilo je posebno zadovoljstvo razgovarati o poeziji, o školi i o fudbalu sa Milošem Vulićem. Bilo je zadovoljstvo vratiti se u školsku klupu, barem što se mene tiče. Eto, koliko je lepo biti ponovo, barem na kratko, školarac. Pa jesu, eto, budi stvarno ta neka sećanja, te emocije koje su se dešavale pre nekoliko godina, budi, da kažem, eto, i ta neka prijateljstva stara, te
te neke, da kažem, emocije i ta sećanja u kojima smo stvarno eto, svi uživali u tom trenutku. Nam je to možda padalo teško i ovako i onako, međutim sada smo svesni koliko je sve to lepo i koliko sve to treba doživjeti. Poruka za sve školarce koji nas prate, uživajte u školi, uživajte u svakom novom danu, a za sve, naravno, naše ostale gledaoce, šaljemo jedan veliki pozdrav i nastavljamo da vam predstavljamo naše prvotimce iz drugačijeg ugla. Evo da pročitam jednu pesmu koja se zove Tajna. Svako ima neku tajnu, šu, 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 neko lepu i beskrajnu, neko tužnu ili smešnu, neko zlu. Neko svoju tajnu slaže, neko odmah mami kaže, neko svoju tajnu ne bi ispričao ni u snu. Neko šapne samo tebi kao drugu, šu, šu, šu. Obično su tajne glavne, izmišljene i ljubavne. Ali druge kad se zbroje, naše, vaše, moje, tvoje, leve, desne, čudne, sjajne, sve jednako mnogo znače, jer inače, zašto bi se zvale tajne? Imam i ja tajnu jednu, vrlo važnu, vrlo vrednu. Nikom drugom, samo tebi, prišapnuću jutro s nju. Hodi bliže, šu, šu, šu. Sutra rano, šu, šu, šu. Baš onamo, šu, šu, šu. Ali nikom to ne kaži, sam potraži, šu, šu, šu. Pronaći ćeš vrlo lako i vidjet ćeš da je tako.